dame i gospodo, pred vama je potpuno nova modna komisija u novoj sezoni na Ženskoj TV i u novom ruhu. Pa, da počnemo. Kao i do sada, stalni član modne komisije na Ženskoj TV je modni filozof Filip Maksimović. Ali jedan novi stalni član zbog koga nam je izuzetno zadovoljstvo da se pridružio našem timu je Petar Janošević, glavni i odgovorni urednik Harper's Bazaara. Petre, dobrodošao na Žensku TV. Hvala na pozivu, bit će mi zadovoljstvo u ovako divnom društvu da ocenjam sve što stignem, britkog jezika i nadam se i britkog uma. Da, zato smo te upravo i pozvali jer si bio jedan od najduhovitijih članova naše modne komisije u prethodnoj sezoni. A pa to je divno, to nisam znao. Divno, boga mi da ti ja kažem, to je veliko očekivanje od tebe. Tu je sa nama i Saša Milojković, modni kreator koji je obeležio 30 godina karijere proteklog meseca u Beogradu. Saša, ko bi rekao 30 godina? Pede, proletalo je stvarno, a ja... Dobrodošao. Još uvek mislim da imam ja 30 godina. Vidiš, to mislim, svi mi to mislimo, osim manekenki koji imaju manje od 30 godina, a to su Ena koja će se šminkati iza nas, Ena prelepo izgledaš, o kojoj će se brinuti Nataša Brašanac iz Elite Make-upa i Anja Stamenković, nekadašnja naša koleginica sa Ženske TV, inače manekenka, o kojoj će se brinuti Thomas Herr sa svojom asistentkinjom i pokazat ćemo kako će u toku emisije vidjet ćete i njihov dnevni izgled, ali i transformaciju ala Saša Milojković za neku večernju priliku. Petre, šta je tvoj utisak bio prethodnih dana ili sa početka ove sezone jesen-zima u modnom smislu? Pa znaš šta, moj utisak je u svakom slučaju susret sa Cindy Crawford u Parizu tokom jednog eventa gde je žena od 51 godine pokazala na koji način može da ostane sveža, da zdravo izgleda, da ima izražen stav i jasan stav i da nosi godine na način na koji to ona nosi. I da kaže da joj ne priliči više da misli da je veliki super model koji je bila pre 25 godina, nego da mora da živi život sa 51 jedne prosečne Amerikanke, ali doduše sa dosta novca. Znaš kako to ide? Da, visok prosek, dosta visok prosek. A pošto su bili porodični na tom eventu, onda ona ne mora više da se brine, pošto je njena čerka Kaja Gerber top model number one po svim rejtinzima i svim otvorenim i zatvorenim revijama. Ali i muž je prodao svoj biznis sada, tako da mogu svi zajedno da žive. A i sin takođe je model. Tako da, kod njih. Ona je stvarno onako bila i ostala lepa žena, bez obzira na godine. Ona nikad, ona tad, ono, pik njene karijere, ona uvijek se izdvajala od svih drugih, jer ona nije bila trendy, ona je bila klasična lepota. Baš onako lepa, lepa žena. I nije se puno izmenila, ona sigurno jeste se podmlađivala, ali to se na njoj ne vidi, za razliku od Helene Kristense na kojoj se vidi da se radila. To se vidi na Versace Revi. Pa i na Naomi se vidi, da. I Linda koja se zapustila. I da, otišla. Ja ću da kažem šta je bio moj utisak, ali pre toga da vidim je li ima Saša neki poseban utisak sezone u jednoj rečenici. Sezonu... Nisam te spremila za ovo pitanje, priznaj. Nisam me spremila, ja ću posljedati. Filipe, tvoj utisak. Moj utisak? Ovo je fantastičan studio. Ovo je utisak svih utisaka i uopšte cela nova sezona na televiziji, na Ženskoj TV. Ovaj studio je top of the top i ovo je najbolji modni studio koji, moram da kažem, postoji u gradu Beogradu. Pa i mi smo ti utisak sigurno i Snežana i Saša i ja. Ćete mi biti do kraja emisije. Čekaj, čekaj, vas moram do kraja emisije da testiram. I vi mene. Izvini, onda čekam. Ovo će biti test. Pre nego što uđe još jedan utisak ove sezone u našu emisiju i zaseni nas sve svojom dugom nogom, da vam ja kažem, moj utisak je i svojim čizmom preko kolena. Moj utisak je Cindy Crawford u filmu. A pardon, Julia Roberts. Dakle, moj utisak je onako malo me prodrmao, a to je da svaki treći mladi čovjek u Srbiji prema jednom istraživanju smatra da je devojka koja obuče mini suknju i usku haljinu sama kriva ako je neko napadne, da ne kažem napastvuje, da ne kažem seksualno uznemirava ili vrši nad njom seksualno nasilje. E,
To je meni bilo strašno. Čekaj, mini suknja je skoro ceo vek, 70 godina. Da, Mary Quant nije znala da će to biti tako tumačeno. A to si čitala da u Srbiji... U Srbiji, zamisli. Kao što svaki četvrti mladi čovek misli da je šamar nije nasilje. Strašno. Muškarac mladi. Ali nećemo o šamarima. Znači, u svakom slučaju, da li je vama mini suknja provokacija ili je to stvar mode i stava? Ja mislim da je apsolutno stvar mode, da je stvar ličnosti koja je nosi. Naravno, ne može svako da ponese mini suknju, ali oni koji mogu, devojke koje mogu da je ponesu, ja mislim da treba... Prvo, ženska noga je, mislim, najlepši deo ženskog tela. I ja sam uvek za to. Znaš da nikada nisam, evo, prvi put... Posle 30 godina počinjem da pravim i pantalone. Naravno, i stil, ritam života se menja, ali ja obožavam i mini suknju, i suknju do kolena, i midi. Volim sve dužine, znači, bitna je noga. Ali i šort, što ćemo posle da vidimo. Ali nije uopšte, meni to nije ni provokativno i... Nije ništa strašno da bi izazvalo takve reakcije. Ali, Saša, da li je... Pazi, mini suknja je ovde predstavljena kao modni šamar. Da. E, ubrzo ćemo vidjeti kakav je to modni šamar priredio Saša Milojković, odnosno kako izgleda recimo šort sa čizmama preko kolena, a da nije ni vulgarno, ni kao neka seksualna provokacija. Međutim, pre toga želim da vam najavim još jednu našu gošću koja je prava provokacija, ali u najpozitivnijem smislu reči. Helen Babić, ako se može reći top model, onda je to naš top model. Izvoli, Jelena. Wow, kakva noga! Kako stas, Helen! E, pa dobro nam došla na Žensko TV. Dobar dan svima. Ne došla, ali nisi u šort. Ne, ali čekaj, prekrsti nogu. Moram da prekrsti nogu. Čekaj, pa sad, šta bi se tek za ovo? Čekaj samo da te naša kamera ulovi. Ženski, ali ja ovo stvarno volim. To je ono, kad ja kažem da je uvek možda bolje malo više nego malo manje, a ovo je to malo više, a u stvari ispod manje. Prekrsti drugu nogu, Helen. Čekaj da prekadriramo. Ajde ovako da pokazujemo. Ovo je prekadriramo. Divne prijateljice Sonje Pavlice. Ovo je njena prva kolekcija i sa zadovoljstvom nosim ovaj jumpsuit, kako bi rekli, kombinezon kod nas, koji može da bude jako konzervativan, zatvoren, ali može i tekako da bude provokativan. To kad su girl panic, ono kad je panika, onda... Sve zavisi kada je panika. Može da bude jedan potpuno spontani dnevni outfit, ali i noćni, sve zavisi da li se prekrste noge ili ne. Tako da ovom priliku se zahvalila. Ako se slučajno razvoji taj rever, imaš ovaj leopard dezen donje grublja. Onako, štitim se. Treba uvek biti spreman. Naravno, nikad se ne zna, dan je dug. Helen, dolaziš iz Pariza, tamo si... Pretpostavljam da je tvoj utisak meseca. Milano, Pariz, London, sve pomalo. Propratila sam Fashion Week, ali možda prvi put sa druge strane kamere. Dakle, ne sa piste? Ne sa piste, nego sam gledala upravo devojke moje koleginice. Malo sam manje počela da se bavim modom sa te strane ispred kamere, a malo više iza. Odnosno, hoćeš da kažeš da nisi na pisti, nego si pored piste. Pored piste, upravo, iz drugog trećeg reda. A što? Pa, da budem iskrena, počela sam da se bavim biznisom. Ipak danas od nečega treba da se živi. A ko bi rekao da se na pistama Pariza i Milana ne može živeti lepo? Pa, može, ali sam posle toliko godina u tom svetu možda doživjela neko prezasićenje. I prosto, posle 10 godina sam na kratak period ostavila tu pistu nekome koji je možda malo mlađi od mene. Naravno, to nije zauvek. Ja se i dalje bavim modom, ja i dalje imam jako puno slikanja, projekata i kad god mogu, ispred kamere sam. Ali trenutno, evo recimo ove sezone, posvetila sam se malo svom privatnom biznisu i koji je opet vezan za modu, naravno. A da čujemo koji je to biznis? Sad ćemo da ima jednu aplikaciju interesantnu. Gorimo. Pokrenula sam pre godinu dana, godinu i po dana aplikaciju koja se bavi u stvari problemima mladih ljudi u svetu mode. Većina nas ima problem sa snalaženjem, većina nas ima problem finansijske prirode. Kako da jedan mlad model ostane sit, kako da u velikim gradovima koji su neverovatno neuporedivo skuplji nego naš grad, recimo poredimo Beograd, kako da opstanu u tom svetu dok ne dođu do neke prve zarade, dok ne dođu do neke prve mogućnosti da sebi priušte takav život. Aplikacija povezuje, zove se Beauty Pass, i aplikacija povezuje ljude
iz sveta mode, znači mlade ljude. U raznim gradovima sveta. U raznim gradovima sveta, znači trenutno super. Dva kontinenta, Evropa i Amerika, sa mestima koja ponekada daju besplatnu klopu, besplatno piće. Čekaj, izvini, to je vodič za preživljavanje za modele. Da. Tako reći. Do prve zarade. Do prve zarade. Da. Aha, bravo. Tako. A neko bi pomislio da je sad kao ode tamo manekinka i odmah je cveta i ruža. A pričat ćemo još i o tome da budemo gledali tvoje slike. A ja predlažem da sada odmah izlistamo malo u video smislu Sašinu modnu reviju na kojoj je učestvovalo puno modela. 45-50 manekinke. Da, bile su to manekinke i iz ranijih generacija. To je recimo. Moram samo odmah da kažem da je prvi veo bio Snežana Dakić. Kako prvi? Prvi aplauz, onako veliki, to je pohara Snežane Dakić. Da, evo tu dolazak tvoji gosti, ima si baš izuzetne goste. Evo ih, ovo je Cile i Beba, da. Da, da, da. Koje ćemo kasnije vidjeti i sa venčanja kraljevskog, koje će biti jedna od naših tema. Saša, i u publici puno tvojih prijatelja, obožavalaca, poštovalaca kojim je tvoja moda namenjena. Pa znaš kako, 30 godina negde praznik koji je trebao da se obeleži, ja nisam insistirao toliko na tome, više je Tomas veći krivac. Obzirom da je neki moj jubilar, želao sam da to bude malo kamernije, da ne bude previše ljudi, da budu uglavnom prijatelji, da budu klijenti i naravno presa, odnosno svi oni koji su me podržavali ovih godina rad. Pa evo je ta gola noga, ta sandala. Da naglasimo, da upravo gledamo Moniku, čuvenu manekinku, jednu od Sašinih omiljenih, da naglasimo da Tomas i Saša rade zajedno, Tomas je u stvari tvoj art direktor, da kažemo, u tvom studiju. Svi mi i stari moji potrebna i mlada krv. Ne možeš tako da pričaš da se stari moda nikada ne stari. Ma kakav stari, da imaš 30. Što mi se sviđa ove krznene sandale. Čekaj, Petre, ti iz Harper's Bazaar da mi prokomentarišeš to krzno na nogama. Ja moram da priznam da sam ja poklonik pravog krzna. Koliko god bila velika kampanja da i mnoge velike kuće kao Gucci odustaju od pravog krzna, ja nekako, da li sam ja iz tog starog vremena kada je to krzno bilo stvar prestiža i luksuza, ali smatram da je to okej i da to daje poseban touch modi. Evo je ova moja omiljena, ovaj monton ljubičasti. Ali Saša je morao to da pokaže, jer Saša je ipak i ruska škola. U Rusiji je sve skupo, u postsovjetskoj Rusiji, jel tako, o njoj pričamo. A i ništa ne greje tako dobro kao... Kao samurovina. Kao samurovina, ništa da je... Čuveni film Gorki park. Gorki park, da se... Samurima. Ceo zaplet oko... para, dve životinje, u stvari koji su hteli da izvezu iz Rusije, a one su inače svojstvene, to je najskuplje krzno, najlepše i najplemenitije zaista. Čak su ruski carevi imali na krunama svojim delove od samura, sobalja, kako se kaže na ruskom, gde su bili ugrađeni briljanti, čuvene te ruske, carevski, carski briljanti, kako bih rekao. Kao što si ti nas okitio danas, evo ovaj krst koji nosimo oko vrata, to je specijalno iz Sašine kolekcije, a ja moram da iskoristim priliku odma da iz mog džepa magičnog uradim jednu klasičnu dostilizaciju našeg novog člana, da on shvati u kakvu je on kuću došao. O, Bože, znači, Petre... I da ga odma odlikujem javno ordenom atelja Saše Milojkovića, i ateljeom modne komisije. Donatela Versace. Evo ga, Donatela. Bravo, hvala. Fantastično. Kao Donatela Versace. Vetrovi Bosfora su i Istanbul, odnosno Carigrad, Konstantinopolis, već kako bi ga nazvali. To je raskrsnica i kultura i... I kontinenta. Kontinenta svega. I naravno u kolekciji se, pošto mi smo i autokefalnost dobili iz Carigrada. Ajde, gledamo još malo reviju. Da, taj... Od kao nakit ide pravoslavni... Oho, prepoznajem svoju golu nogu. Wow! Evo je, Snežana Dakić. Ali ne samo ti, nego i neki drugi. Saša, molim te objasniti zašto sam ja bila tvoja gošća. Pa ti si pre svega bila zato što si lepa i zgodna žena. I moraš da budeš... Htjela sam da kažem da sam pre 25 godina nosila tvoje modele u emisiji u Trendu. Sad, prvo to. U Trendu, zajedno smo nekako počinjeli i pravili emisiju u Trendu. Evo i Sonja Vuković, tvoja drugarica iz Moskve. Inače, ona je bivši maneken iz stare Jugoslavije još. Evo i Vilja specijalno iz Moskve došla. A ti si naravno tu morala da budeš zato što smo mi zaista počinjali zajedno i naravno te jubilej 30 godina
Samo ti si bio mnogo, mnogo, mnogo mlađa. Da, ove, evo se tu uvijek. Morali smo da budemo zajedno. Evo, naravno, i Dašić, Boban. Priči malo o trendu, o tim bojama, o tom sjaju. Znaš šta, sezona je zaista, sezona ima puno metalik materijala. Ovo su sve svileni muslini, pošto znaš da volim prirodne materijale. Ove, naravno, evo, činčila, odnosno šalo činčile. Inspiracija u stvari je počela od te neke bosforsko-plave boje i metalik bronze, odnosno tih kupola zlata koje, ali to naravno vuče još i iz Rusije, a uklopilo se sve u sezonu, trend sezone, tako da ima dosta te plave, nebo plavo i bronzene. Da, posle ćeš da nam objasniš i ove, meni se dopada ceo ovaj fazon sa ovim širokim džemperima, što je i novost u tvom asortimanu. A ja bih malo da mi Helen prokomentariše ovo. Gledala si i učestvovala na modnim revijama sada širom Evrope. A mi smo teli da bude na Sašinoj reviji, ali kad je bila tu. Žalost, nisam bila tu, da. Da, ali zato ćeš biti tu za neku sledeću. Naravno, bilo bi mi veliko zadovoljstvo. Super. Kaži mi kako se ovo sve tebi dopada? Kako ti to komentarišeš? Novi studio Sašina revija. Sašina revija, modela. Sašina revija odiše ženstvenošću pre svega. I to je u poslednje vreme, u poslednjoj deceniji, malo počelo da bude sve ređe i ređe. Žena je užurbana, žena je stalno u frci trci i niko od nas, nažalost, nema toliko vremena da se posveti toj nekoj ženstvenošću. Kada sam ja zarobljena u kolima po 10-15 sati na dan ili u nekoj prci trci. A ti to voziš do Bosfora. Da, da. Naravno, opet žene sve više i više nose neku malo mušku garderobu, da kažem, neke jednostavnije stilove i praktičniju garderobu. Što ja generalno praktikujem, naravno, jer nemam vremena, ali kada imam vremena, pogotovo vikendom, volim da budem ženstvena, volim da imam na sebi krzno kada dođe zima, volim... Pravo ili... Hoćemo da pustimo malo da imamo kako Helen izgleda u svom životu. Naravno, moj privatni stil je malo drugačiji. Mogli bi da vidimo. Imamo i pokrivenicu. Moj privatni stil je drugačiji nego što je na pisti iz razloga što prosto svaki dizajner u meni vidi nešto drugačije. Ali moj privatni stil je isključivo žena, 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 što ženstvenije i što elegantnije. Helen, imaš izuzetne fotografije i što se kaže, odabrali smo divne fotografije koje su tvoje dnevne, koje su tvoje iz editorijala, sa tvojih komercijalnih revija, sa tvojih fashion revija. Jako puno si angažovao jedna upravo sa revije. Jako puno te traži, da, i krzno, da, jako si puno, jako si tražena. I čizme preko kolena bez kojih se neće moći. Naravno, ove sezone nikako. Ali tvoje radne fotografije su jedno, a privatne fotografije, ti si meni uvek preozbiljna na tim fotografijama. Ja te pitam zašto, jer deluješ starije, pogotovo kada zaližeš kosu, a imaš taj neki standing onako kao da si nedodirljiva. Zašto se toliko ozbiljno slikaš kada se i privatno slikaš, nezavisno od posla, i da li se spontano slikaš ili se namještaš da bi se slikao? Ja ću biti iskrena ovog puta. Iskrena moraš da budeš. Zato što se osjećam kao da sedim sa prijateljima na kafi u ovom predivnom studiju. Ja, nažalost, nemam vremena da se bavim svojim društvenim mrežama. Tako reći, ljudi koji me znaju privatno potpuno vide upravo drugu osobu, nekoga koji ima 24 godine i nekoga koji apsolutno nema ni malo taj čvrst stav, držanje i sve ostalo. Ali moji prijatelji koji se bave mojim društvenim mrežama i pomažu mi malo u tome, žele verovatno da izgrade neku ozbiljniju figuru koja se bavi modom i koja je to sve prisutna, posvećena radu malo više, ali privatno ja sam potpuno druga osoba i znaju ljudi koji su pored mene da je to potpuno drugačije. Ja sam da se ubacim sekundu, zato što ona ima taj pogled i ona stvarno privatno gleda očima izvan svakog zla. I verovatno i to je taj neki odbrambeni mehanizam da se zaštiti, da sakrije svu tvoju svoju emocionalnost i senzibilnost. Su to oči Laure Mars. Da. Pročitao si me. Da ti je neko nekad rekao da ličiš na Gigi Hadid malo? Čula sam više puta. Čula sam to više puta. Ja mislim da imamo neki sil. Ajde da objasnimo gledaocima. To je super model 21. veka, mega fenomen na modnoj sceni i advertising i marketing sceni. I biznis. Sad je krenula već sa drugom kolekcijom za Tommy Hilfiger. Vrlo. Sjajno.
Dobro, malo smo gledali, malo smo slušali, a sada pre nego što vidimo kako su se naše manekinke sredile uz pomoć Nataše i Thomas Hera, da pogledamo i reviju iz inostranstva i da je malo prokomentarišemo Yves Saint Laurent, ne slučajno, Filip ima reč. I, naravno, Petar. Ne, imate svi reč sada. Ovo što gledamo je čuveni kreator Yves Saint Laurent koji je, evo, njegov životni partner Pierre Berge je umro, da kažem, preminuo par nedelja pre nego što će se desiti ova čuvena revija. Izabran je plato ispred Eiffelove kule s obzirom da je Yves Saint Laurent napravio čuveni parfum Paris. I upravo su stavili kao scenografiju, da kažem, Rikvand, upravo Eiffelovu kulu koja je obeležila i parfem Yves Saint Laurentov rad i uopšte ceo, mislim, svet zna, evo je Kaja Gerber u ovoj kadru, čerka Cindy Crawford. Kreatorsko, da kažem, kreatorsko ime, art direktor Yves Saint Laurenta je Antoni Vaccarello, mladi dizajner koji je iz Versacea prešao u Saint Laurent i fantastično ovo radi. Petra, ispriči nam malo o ovom trendu. Ja ovde vidim sve te šorceve i drugačije. Da, samo moramo da objasnimo gledaocima, izvini što prekidam, da je ovo za proleće, leto 2018. godine revija. Za razliku u Srbiji, kako je u svetu se uvek 6 meseci unapred prikazuje, plus kruz kolekcije i tako dalje, pre proleće, pre i jesen i tako dalje. To je jako bitno. Yves Saint Laurent je jedan od brand kao marka, jedan od najtraženijih na svetu. Prekinut ćete samo na sekund. Dečko koji sada dolazi, upravo ovaj koji je dečko koji je u kadru, je bio gost u prošloj sezoni, to je Dalibor Urošević, dečko iz Šapca, koji je zaštitno lice i oglasima upravo snimljena kampanja u Tokiju. Super. Dobro, kaži mi malo o tom trendu, Petre. Šta je sad? Šta će se to nositi? Kao što vidimo, nećemo mnogo pobeći od trenda koji je bio u 2017. godini. On je samo možda malo nadograđen nekim drugim printovima i nekim teksturama. Ali metalik, animal, crno, belo, forme, čizme do, sad je više do pola lista, nisu do gležnjeva ili iznad kolena. Znači i dalje su putere rese na tim čizmama i razni dodaci. Ali moramo još nešto da kažemo, da postoje revijski modeli, to je vrlo bitno da ljudi znaju, i ono što će se biti u produkciji. Ono što naruče kupci brenda Saint Laurent, kupci mislim na velike tržne centre, radnje, bajeri, to će ići u produkciju. Ovo je nešto što oslikava duh kolekcije Saint Laurenta. Neki od ovih komada koje sada vidimo nikada se neće pojaviti u radnji jer ih niko nije naručio. Ovaj šort će se pojaviti u diskoteci. Videli ste na šorcu na vrlo nezgodno mesto Eiffelovu kulu, pošto smo ovaj deo izabrali samo da se nadoleži. Kako si ti to video? Ja nisam stigao da vidim. To mi je posao. Pa Filip je montirao ovaj prijom. Da kažem da je jako lepa kolekcija. Jer me podseća na onaj period kada je Saint Laurent prešao na Rive Gauche. Tu, posle svojih haute couture kolekcije, kad je prešao preta parte, to je obeležilo Rive Gauche uopšte. Anja Rubik, srpska snajka, a iza nje ide najpoznatiji model ikad svih vremena iz Srbije, to je Nataša Vojnović. E, sad izvini, Anja Rubik je ex-snajka. Dobro, pa šalim se, dobro, malo. Evo je Nataša. Evo je Nataša Vojnović. A inače, bio sam sa Anjom Rubik u Berlinu, iza Pariza. Čekaj, čije je Anja Rubik bivša? Anja Rubik je bivša Saše Kneževića, takođe Šapčanina, a ona je Poljakinja, a on je rođen u Šapcu, a odrastao u Beču. Ono što je bitno, samo hoću to još da kažem stručno, a upravo je Saša to konstatovao i Petar, evo, upravo vidimo čuveni prelazak Yves Saint Laurenta, Antoni Vaccarello je upravo, evo, Girardo Šešir, Velike Kragne, Zebra, Marakeš, Uticaj, znači ceo omaž Yves Saint Laurentu je napravljen upravo kroz, da kažem, poslednji kadar revije i Eiffelova kula, jer su najpoznatije dve, da kažem, dva modna detalje Yves Saint Laurenta, čuvene pantalone A kroja, inspirisane Eiffelovom kulom i upravo smoking, crni. Saša. I još jedna stvar, Saint Laurent, koliko je vezan za Paris, toliko je vezan za Maroko. Za Maroko, naravno. A to ćemo videti u specijalnom delu koji smo takođe posvetili. Ne sumnjam da se da nisi pripremio. Sa mnom u kadru naša draga gošća Nataša Brašanac ispred Elite Make-upa. Nataša, ispred nas je Ena Spahić, čuveni model. Ono što vidimo na njoj je dnevna kombinacija Saše Milojkovića, a ti si uradila jednu dnevnu šminku. Hoćeš mi malo da nam kažeš šta to upravo
vidimo ispred sebe, da kažem, u kadru. Upravo vidimo prelepu devojku koja nije trebalo uopšte šminka, šalim se. U skladu sa garderobom kakva jeste na njoj, znači sve je ženstveno. Šminka, make-up za dan je meka, sunčevo svetlo straži, da to ne bude ništa prenaglašeno, da samo ovaj konturing bude jedva vidljiv, prati ga slabi highlight koji je umeren apsolutno u svemu, malo naglašene oči koje opet imaju tu neku svežinu boje kajsije i iste takve usta. Šta si koristila od... Ovo je highlighter i ovo je highlighter. Međutim, ukoliko bismo uzimali highlighter za tu dnevnu svetlost, ona to mora da bude umereno poput ovog ovde. Ona ostavlja zaista tu jako laganu blistavost na licu. A ovo drugo što vidiš ovde, to je baš nešto što je primereno za veče i za veštačku svetlost. A od senke smo koristili ono što je isto umereno, neke te oranž boje, roze boje, contouring koji je rađen je u tom nekom ovlaš okir tonu, kako mi zovemo popularno. I to je nešto što u principu treba da se pokaže, da bude iskazano zaista u skladu s onim što traži sunčev zrak. Upravo. A kaži mi, naše mlade dame i uopšte sve naše drage gledateljke koje gledaju žensku televiziju, mogu otprilike nešto same isto da primene? Apsolutno. Šta im je potrebno za to? Apsolutno. Treba im contouring, senčanje kontura za lice. Naravno, nije potrebno ovako visoko profesionalno kao što je moje, nego što se može naći u svim dostupnim parfumerijama. I to je blago isretavanje jagodičane kosti, veze sa ovim čelom i sa čelnom kosti i sa viličnom kosti. Isti taj contouring mogu da urade na regiji gornje kapka, da dodaju malo osveživača. Tako zove orbitalne površine. Jeste, orbitalni luk se isprati. Doda se malo oranž ili roze tona. Ta isti oranž ili roze ton može biti i rumenilo, tako da zaista im je potrebno malo materijala. Ukoliko koriste highlight, mogu primeniti neki koji ste isto dostupan u našim prodavnicama i zaista može veoma lako i veoma povoljno se prođe svemu tome. Hvala ti puno. Uživali smo. Došlo je do brze promene ispred ogledala i umesto Ene tu je Anja, a Filip je sa frizerima zaslužnim za njen dnevni luk. Da, naravno, upravo tako, Snežana, nalazimo se u našem modnom kutku, što se kaže backstage-u, divnom delu naše modne komisije, gde su sa mnom danas naš divni frizer Thomas Hair i njegova saradnica Ivana, ovo je tvoja prva saradnica, što bi se reklo kao u teatru, showgirls drama. Imamo Anju u kadru. Tomas, Anja je obučena u jednu fantastičnu koktel haljinu by Saša Milojković. Šta je rađeno sa kosom? Ovde je malo retro look. Priđe slobodno, pokaži nam da vidimo taj retro look. Da, retro, skladno sa koktel haljinom. To je taj vetar u kosi, što ja zovem, da frizura bude uredna, a i ujedno i neobavezna. Znači, ovo je takozvano žito sa vetrom u kosi. Znači, ovo je klasije koja se njiše na žitu, a najviše volim ovaj pokret, ovo natapiravanje. Pa da, da, malo kao dekoracije, ukrašavanje cele kompozicije. To isto naše gledateljke mogu kod kuće same da urade. Lagano, ovo je retro, na šestice se navija. Jako je bitno da se stavi, ako se na figaro navija, terminal protect da se stavi za zaštitu od toplote. I poslije toga, ne, lag za kosu, ali ovo je bolja stvar, ovo je talk, mat talk za volumen. Tomase, da bi se dobio ovako neobavezan izgled, a ne one mokre lokne koje su out, šta ste prethodno uradili? Ja sam na Figaro, Fi 18, to je diametar, obim Figara, i šestice sam držao jedno pola sata. Ali kod kuće mogu na vlažnu kosu da naviju na prsi tim šesticama, da zakaže svaki pramen kose i kad puste dobit će... Šta su šestice, vikleri? Ne, šestice su male šnalice, evo mogu i da pokažem. Znači naviju kosu na prst i prikač. I zakaže šesticu, apsolutno. Mokru kosu i onda je poluvlažnu. Suše fenom. Ne, mogu tako da se našminkaju dok se obuku, da to drže i pred izlazak iz stana to samo poskidaju, rastresu prstima i dobit će. I koliko dugo može da im stoji ovakva frizura? Dok ne operu kosu. Znači, baš je trajna. Baš je trajna, da. Super. I evo, brza promena. Manekinke su spremne da nam pokažu dnevni look by Saša Milojković i njegovi asistenti. Saša? Ovdje vidimo jedan dnevni izgled. Znači, to je šorts od kašmira, džemper koji je oversize malo veličine i vrlo
aktualan ove sezone koji je rađen u Moheru i Lameu i naravno neizostavne čizme od pliša koje nemaju vrtoglavu potpeticu, nego jednu stabilnu da bi bile više prilagođene dnevnom izlazu i dodatak je jedna mala kragna od nerca. Da. Ove, dobro, za koju je ovo dnevnu priliku? Ne možeš da ideš na posao. Ne možeš da ideš na posao, da. Ovo je već koktel jedna varijanta i gde, znači, crno koje inače nalaže od posle 4, posle 5 već može, ali da, znači, nije večernja, nego koktel varijanta. Zadrži se malo da te vidimo. Ja bih posebno tu, gde opet, naravno, imamo crni krep, imamo muslin sa brokatom, bronzanim, i samo bih skrenuo pažnju da je tašna, ovo je već rizična veličina tašne koja je dozvoljena za koktel. Sve preko toga je preveliko. Kod nas, naše sugrađanke, nažalost, imaju problem sa tašnama, preteruju u jako velikim tašnama, pogotovo za uzvečanje haljine. Ja to uvek... A znaš zašto? Zato što sve treba i moraju da ponesu. Može i kišobran da stane. Požurile su s posla, nisu stigle da se presvuku. Znaš što je sad najnovija moda, kažu da će se nositi onaj mini suitcase koji se nosi kao hand luggage, kažemo ovaj kofer za avion, ovaj ručni prtak. Na točkić. Da. Epa, dobro, super. Hvala Anji i Eni. A ja sam samo htjela da kažem da ovo sad ti kažeš za dan. To je u tvom smislu tvog modnog izraza. Bilo je u stvari za mlađeg gledateljke naše. Postojala je još jedna, ali malo smo ograničeni vremenom i sve. I koktel haljina za dan, pa je onda trebala bude već ova koktel haljina za... večer, ali dobro, posvetili smo malo i ovim mladim gledateljkama, da zaista šorc, to je upravo da ne mora da bude šamar, da može da bude neprovokativan, malo duži od kašmira. Kašmira, da, riblja kost i jedan kosta Engleze, onako oversize džemper. U moheru i brokatu. To je nešto novo u tvojoj kolekciji, do sada to nisi radio. Ja nisam radio nikada, nisam prvo pantalone, rekao sam ni pantalone, nisam radio taj casual neki look. Prvi put ja radim i obuću i trikotažu, čak džin sam radio koji ima specifičnost jednu da postoji džep od krzna koji može da se skine po potrebi i po želji, odnosno prilikom pranja isto. Mislim, uvek si bio nekako korak ispred. Da, ja sam volao sam uvek i te pelerine i rič pantalon. U stvari, ja sam najpoznatiji možda bio... Što se tiče svoje garderobe, po tim džokej pantalonama, briž pantalonama. A to bio srpski stil? Pa to je inače, ja sam jahao kao mlad, volao sam da idem na jahanje i uvek to je meni najljepša odeća, najljepša odeven sport. I naravno ide tweed sako, briž pantalone, duboke čizme, mogu da budu i od somota, ne moraju da budu od rastegljivog, baš profesionalnog za jahanje. I to je nešto što sam ja vrlo često nosio i dan danas nosim. Čak sam jedne godine za svoju haute couture kolekciju u proleće leto pravio venčanicu koja je imala od pikea pamučnog i muslina te brič pantalone sa košuljom i jako dugim tilom, recimo. E, a ja znam da je Petra, kao i celu našu javnost, jako intrigirala cela ova priča o tome kako se ko obukao na tom venčanju veka naše kraljevske porodice. Pa evo, tome ćemo posvetiti, da tako kažem, naš modni žiri, odnosno modnu komisiju. Pa znaš šta, ne znam koga ne interesuje kraljevsko venčanje, a pogotovo što ovo u Srbiji posle skoro 100 godina. Tolike zvanice iz sveta su se... Evo je španska kraljica. Ovo je španska kraljica Sofija, ovo je švedska princeza, prestolonaslednica, koja inače nosi H&M kaljinu. Zaista na venčanju? Da. Zamisli. Je li ovo prikladno? Kako ti, Saša, vidiš ovu haljinu i ti, Petre? Pa evo, za mene jeste, to je nosila Natalija Vodjanova, to je iz Conscious kolekcije. Meni je, kako se zove, sasvim... Po formi ona odgovara. Nebitno je šta. Nebitan i materijal i se nisam video. Međutim, naravno, ja uvek više volim za crkveno venčanje. To sam i uradio. Majka njenog visočanstva princeze Danice nosi moj kostim koje je rađeno u zelenom klokeu. Vidjet ćemo, a evo princeza Jelisaveta, kneginja Jelisaveta koja izgleda izuzetno. Moramo brzo da pričamo, evo došli smo i do venčanice. Tu je venčanica već Roksanda Ilinčić, naša proslavljena kreatorka iz Londona, je radila venčanicu za Danicu. Ta venčanica je izazvala mnoge polemike, ja to moram da kažem. Da li je ona progutala princezu ili nije?
na koji način je to izneo, ko, da li je to svedeno ili nije. Ja smatram da je to bilo sasvim primereno situaciji. Ti, Saša? Ja isto mislim da je sve savršeno. Ja volim ravne forme, volim čiste linije, divan materijal, znači sileni organdin i taft svila. Možda mali propust samo je bio ta brusna koja je išla malo niže nego što je trebalo. Mnogo detalji išao, da ti kažem. Nije to. A ti, Helen, šta ti misliš? Da li je ona Danica bila prava princeza u Roksandi Ilinčić? Jeste, po meni klasika, elegancija i sveden stil koji se jako retko viđa ovde. Sve pohvale za ovo, fenomenalno. Da. Ja mislim da su se Danica i Beba vrlo uklopile u zelenom kostimu i ovoj fantastičnoj venčanici, nigde su izgledale čarobno. A da li su se uklopili princ i princeza? Skroz. Da, ja isto mislim. Evo je princezina mama i tata, Cile Marinković i Beba Marinković. Znači, Beba je u tvojoj zelenoj haljini. Da, Beba je u stvari komplet u mom. Ja sam predstavnica onako engleske royal etikecije, što bi rekli, za venčanje. To je haljina koja je dužine do kolena i mali sako koji ima 3/4 rukave. Rađeni su u klokeu zelenom i muslin, naravno svileni koji ide. I detalji su od zelenog nerca. Cipela je bila u plišu. Te neke royal, u stvari trava zelene. Ali da li nedostaje šešir ili ne? Znaš šta, za englesku knjigu kad si rekao engleska, za to ti pitan. Trebalo bi mali ukras za kosu, ne šešir, ali bi trebalo... Mali ukras za kosu. Uhvali se u modnoj komisiji kako si komentare dobio na konto svog zelenog kostima, molim te. I kaže da ima mašnu. Da, on imao mašnu, da, pošto je Beba inače žena koja stvarno, gospođa Marinković, koja ima stila, koja vidi se da je jako puno živjela u Parizu i ima taj stav francuskinja, parižanki. Ona dugo, dugo vremena već nosi moje haljine i kostime. Ja obožavam da radim za nju. I ona je imala jednu jako lepu neobaveznu punđu, ali adekvatnu za tu priliku. I da bi se naglasila ta frizura isto nazad na kostimu, je bila jedna asimetrična mašna koja je opet svojstvena moja meni. Ali ko te je pohvalio, moraš da kažeš. To što kaže Filip, kakvi su komentari. Nikad ne volimo s tebi pričati, ali zaista što se kraljici Sofi, sestri princeze Katarine, naravno američka ambasadorka mi je odmah, supruga američkog ambasadora i italijanskog su prišle i rekli da zaista žele odmah da doću do ateljeja, da im se jako dopada. Čak su me prijatelji iz Zagreba zvali i tamo su jako puno polemisali o venčanju i naglasili su da sam mladenkinu, kako oni kažu, mladenkinu mamu, obukao ja. Kako je izgledalo venčanje koje se desilo, poslednje kraljevsko venčanje kod nas, Petra? Pre 95 godina, da. Pre 95 godina. Da. To je isto mesto, kraljica Marija. Kraljica Marija i kralj Aleksandar. Da. Evo. Ardeko forma, šta lepše. Da, sjajno. Ali i kraljica Marija je prelepa žena. Prelepa žena sa toliko stila. Koliko je savremena ta haljina? Uvek, to je bezvremena haljina. Mislim, te forme Ardekoa, one su za uvek, zaista. To je malo kao pare. A vidiš što dodam? Izvoli. Izvoli. U poređenju sa ovim prvim venčanjem koje je davno, davno bilo, meni na današnjem, recimo, nedostaje nakit. I nakit i veo. Nedostaje mi ti sitni detalji koji su rađeni, koji su mnogo efektni. Nekako su se u posljednjim godinama izgubili. Da, i tiare. E, to je sad, to sam ja hteo da kažem. Malo mi nedostaje. To je pre svega meni pa neka odlika posebnosti neke luksuza i stila. Ali moram da pohvalim mamu princa koja je imala savršen, imala je bisernu ogrlicu i privezak koji je bio smaragd kolumbijski. To je Gloria. Sigurno da, Gloria, da. Najmanje 60 karata, a pošto je haljina imala jedan šlep nazad koji ide, ali deholtirana leđa, tu je bio jedan art deco prelep, prelep broš u briljantima. Beba Marinković je isto imala. To je naravno odmah Gloria rekla da je broš postavljen ni milimetar više, ni milimetar niže. Evo kao što sam ja Petra zakitio danas na brošu koju si ti dao na poklon. Dobro, i obojci imate broševe. Znači, broš može i za muškarce, to mi raduje. Broš je uvek, to je toliko lep komad nakita koji, nažalost, je izašao iz mode već posljednjih, pa mogu da kažem, dve decenije, ali se polako vraća. Kao i dugmad za manžetne. Da. E, dobro, a sada da vidimo kako je to izgledalo u Engleskoj i venčanje o kome se jako mnogo pričalo nekoliko godina unazad. Evo ga, Kate Middleton, kako je ona obučena? Pa, Kate Middleton, to je nešto sasvim druga priča, jer su i pitanje
sredstava i mogućnosti. Jel tako, ne smemo ni to mimo ići. Da, naravno, i samo da naglasimo da je ta haljina bila Alexander McQueen na Kate Middleton. Ovo je švedska princeza koja je bila i kuma. Da, evo njenog venčanja. Dobro, vidiš, ako... ona ima krunu. Da. Ali dobro, ona je krunisana. Pa zato što oni, jesu, oni su krunisane glave, ovi naši, naši su prestolonaslednici. Ovdje vidimo Charlene od Monaka, Charlene, princeza Charlene. Koja je savršena bila i mogu reći... U Armaniju. Da, ali inače i na svadbi Kate i princeza, ona je bila jedna od najlepših obučenih i moram da kažem, Victoria Beckham je zasenila. Je li imala marin plavu haljinu, onako savršeno, jednostavno kroja, predivnu malu toku i naravno Sir Beckham koji je bio u white tight smokingu i onako bili su stvarno savršen par. Vidiš, svi su u publici sa kapama, to je sa šeširim. Upravo. Ne, ti detalji malo nedostaju. Da, ali to je jako bitno u Monaku, s obzirom da se Monako nalazi na jugu Francuske, to je ta čuvena njihova tradicionalna nošnja, pa su onda oni pa to sve ukladili. Da li ste primetili da svi prinčevi ili kraljevi nose uniformu? Uniformu, da. I to je sasvim drugačiju sliku daje. Ovo je princ Filip od Asturijasa. Filip koji prelepo izgleda inače. Da, prelepo. Ali svi prinčevi... I građanka Leticija koja se udala za njega. Moja koleginica voditelj. Koleginica. Upravo. Možda si ti budeš udala za nekog. Ja navijam. Pod stare dane za nekog starijeg ovaj prestolonaslednika. Jako je bitno da kažemo da svi prinčevi generalno imaju završene vojne akademije i zato su upravo obučeni. Odnosno imaju činove u vojnoj službi. Ja samo da kažem da iskreno svaka čast Roksandi Ilinčić koju i lično poznajem, ali ovaj meni se isto nije dopala venčanica. Mislim da je za ovu priliku trebalo nešto glamuroznije, jer bez da se iko uvredi, ali ovo je moglo i neko da skroji ovde, a od venčanice ipak očekujemo ovaj malo više. E, si očekivala više detalja? Ne, očekivala sam i da bude ukrojenija, i da bude... Očekivala sam da bude venčanica, ovo mi je izgledalo previše skromno. Ili old. Pa i tako nekako, konzervativno skromno. Pa nije bilo čak ni osvešeno, ne bih ja rekao da je bilo osvešeno. Mislim da je možda čak je bilo baš jako moderna. Pa ja ne. Helen, tebi. Ja bih izjavila Filip da jednostavno je prosto pojela. Mm-hmm. Ja volim modu, ja volim oversize stvari. Pre svega ja sada sedim u 10 kila materijala, ali prosto i dalje se neka ženstvena crta na meni vidi. Znači, struk je naglašena, blago se vidi, dekolte ili neki tako detalj. Po meni je prelepa haljina bila, ali kao da je krojena za nekog drugog. A šta kažete za frizuru i šminku? Ja nisam, Danica je prelepa devojka. To se nije videlo. Ne vidi se. Pa šminka, koliko vidim, je bila vrlo jednostavna. Ja čak znam i šminkirku Seku koja je uradila. Danica je zahtevala da šminka bude totalno light i beba također. Da, to su baš izričito tražile. Ali je trebalo da izgleda u završnoj pojavi na slici nude, a to znači da uživo mora bude intenzivnije. Naravno, pa mi koji se bavimo modom znamo da u šminkirnici izgledamo za tri nijanse agresivnije i mnogo napadnije deluje ta šminka nego na samoj slici. Meni je jedino žao što je to ta lepota vanserijska Danice Marinković se naprosto nije videla ni u venčanici, ni po šminki, ni po frizuri, ali dobro, mi znamo da je prelepa i to je to. Ali sve u svemu kad biste ocenjivali, kojom biste ocenom ocenili? Kojom bi ti Helen ocenila i izgled, i pojavnost, i interpretaciju i sve? Interpretaciju, modnu interpretaciju, na to mislim. Nažalost, i dalje komentarišemo jednu srpsku svadbu, koliko god je to svadba koja je... Ali to je kraljevsko venčanje. Moja je ovde u nekim možda malo manje finansijskim sredstvima. Ocena, nemoj da objašnjaš. Ocena, tripo. Tripo. Pa ja moram da kažem, meni se... Filip je pristrasan. Pa pristrasan sam. Pošto poznaješ šminkirsku. Ne. Dalje, brzo, koja je ocena? Petica, zato što je posle 95 godina organizovao kraljevsko venčanje. Saša, ja sam pristrasan pre svega zato što su porodični prijatelji, zato što sam ja bio jako emotivno uzbuđen, ali i obzirom da je kraljevsko venčanje i sve, možda sam par malih nekih, recimo 8. Kako 8? A ja do 5 dao. A, do 5. Pa onda je četvorka. 4 plus. Okej, Srežana, trojka. Kod mene je 4 minus. Znači, jedino sam ja dao peticu. Pa zato što si pristrasan. Ja sam bio Vukovac u školi. Pa pristrasan si. Dobro, umeđu vremenu spremile su se za sam kraj današnje modne komisije naše predivne manekinke da nam pokažu transformaciju za veče.
nešto što gledamo upravo. Ovo je, recimo, moja varijanta jednog večernjeg izlaza. Naravno, da pobegnemo od crne boje. I ovo bi bilo večernja haljina za klub, za žurku, za rođena najbolje prijateljice, koja naravno ima i čizme, nema ni klasičnu salonku, ni cipele, nego je u bronzanim čizama. Anja, podignim da vidimo malo da si u čizmama iznad kolena. Koji je... Okreni se prema kameri, eto. U tim nebo plavim i brown bronzanim tonovima čizme i dodatak od krzna, neizostavno naravno kod mene, na grudima. I Filipe, ja bi njoj samo da, izvini, ne, ja bi njoj dao oni prsu, pošto je malo casual, ovo je više casual večernji. Šta se onda dešava, gore ide šta? Ovdje, znači, ne mora da bude ni kaput, može da bude čak jedan prsu kod trikotaže koji je isto dopunje. Ovo je udata drugarica, ide na rođendan, nema seksualne provokacije, ništa se ne ocrtava. Konzervativni suprug može da bude mir. Ali ja volim što Saša kaže da je ovo casual jedna kombinacija. Meni je to krznom kašmirom, stijolom, meni je to fenomen. Meni ovo čak može da bude nova godina na Kopaoniku, recimo, na planinu. Čak i u agčizmama ili u nekim. A ovo je već malo više, ovo može da bude i opera, može da bude i neki čak i... I fantom iz opere. Može ovo za kraljevsko venčanje? Može, apsolutno može da ide za večeru, naravno, za večer, preko dana ne. Zašto ne? Preko dana, ili zato što je dugačka? Pa nije po protokolu. Pa zato što ima i gole ruke, gole ruke, krzno, isto više šajni. Da, i otvorene su sandale, da. Tako da ne bi smela da bude sandala, ne bi smela gola ruka da ide, dobro, deholte može, ali... I preko toga, gore ako pirne, pošto naravno ovo bi rekli da je gran gran sera, ako je opera ili ako je neki opet prijem ili nešto, i evo moram da našim gledalcima da pokažem, to je jedan stvarno onako... lep komad krzna, to je taj čuveni ruski samur, odnosno dzibelino. To je onako kraljevsko krzno. Ono što je jako bitno da kažem, ena dođe samo sekundu, ja sam stavio kosu. Znači, dzibelin ili samurovin? Ili samurovin, da. Kosa se uvek na krznu nosi sakrivena, zato što se krzno i kosa ne vole. I na svim svetskim revijama kuća koje prave krzno, kosa je uvek... I pošto je zaista i sandala i gran sera, onda bi tu ide pismo tašna. Evo čak imamo tu ništa drugo, nego jedna ton u ton tašna koja prati sandalu. Da li je ovakav stil primeren recimo za neke od predstojećih praznika koje idu? Ja, naravno, i Božić i Nova godina. Nova godina, meni je ovo top. Ali može za slavu ovo? Može, meni je... A da li bi Anja mogla možda ovu torbu? Ali slavu njoj ne treba uopšte. Ne složio se dobro. A neka drži telefon u ruci. Da, ali ona je onako casual cowboyski čak malo... Evo, izvoli. Da, tebi je to kao... Ne, ja sam se zato malo preogradila... Ja bi za slavu se isto opredelio, pogotovo ako je, naravno, ne u restoranu, nego je u stanu, u nekom starom saloncu, gde se deje koktel više, da nisi sedeća slava, gde su koktel posluženja, ja bi to sa zadovoljstvom, ja da sam, recimo... Da, divno. Devojke, puno vam hvala. Savršeno izgleda. Prelepe ste, baš ste luksuzne i glamurozne. Došli smo do kraja današnje modne komisije na Ženskoj TV. Helen Babić, Saša Milojković, hvala što ste bili sa nama. Hvala na pozivu. I za sam kraj, ja mislim da Petar ima neke modne savete. Da. Htio sam da vas pitam, koji biste modni savet dali za... Kratko. Kao prvo, dao bih modni savet da pogotovo mlade devojke ne gledaju mnogo programe zabavnog tipa, naravno na žensku televiziju obavezno, da im lektira bude, moram da pomenem Harper's Bazaar, jer to je nešto što... Saša, pa nemoj da ispadne da privatizam. Ne, ne, ovo nije reklama, ja sam emotivno vezan. Znate, sad je era interneta, gde je svaka informacija dostupna u sekundi. Ja nikada neću zaboraviti vremena, Filip ih jako dobro pamti, mojih prvih salona, kad ja odem na put u Italiju po materijale i prvo što uradim, bacim kofer, odem na novinarnicu koja radi... I pocepam foliju da bi kupio i da bi pogledao Harper's Bazaar, Vogue i Architectural Digest. Eto, tri časopisa moja omiljena. Ja sam 16 godina letim ka Terazijama da listam novi Vogue. I s istim entuzijazmom, zaista i dan danas, na našim trafikama čekam novi Harper's Bazaar, da popijem kafu, uživam i da ga prilijem. Eto, to je savjet. A Helen, modni savjet? Modni savjet? Ali u okviru ove sezone. U okviru ove sezone i svake sezone raditi na mentalnoj lepoti, raditi na stavu,
koža i krzno su neizostavni svake sezone, to svakako. A kapa? Ja sam se oduševila sa ovim kapicama ove sezone koje su se vratile. Podsjećaju me na 90. i na onu čuvenu sliku top modela crno-beli, kada su imali suknje. Da, Peter Lindberg u Njurku, imali su ovu kapicu. Ja sam recimo sad u Parizu toku Fashion Weeka pretražila ceo Pariz. Ja moram da imam tu kapu jer sam videla da je bila prisutna na pojedinim revijama i nigde nisam mogla da je nađem. Našla sam jednom malom dućanu blizu Marea. Jedna jedina je ostala kao da je mene čekala, Vuna. Prirodni rad i eto, to je to. Bravo, puno hvala. Koji je ovo tip kape, Saša, ukratko? Ovo je između mornarske i ima taj malo luk mornarske i 30. godina, 20. i 30. godina. Đačka kapa. Đačka kapa i ruska revolucija. A da, malo Tom Sawyera, Tom Sawyera je malo revolucionari. Da, bila si upravo kao ti je šapka. Hvala vam još jednom što ste bili s nama u Modnoj komisiji. Gledajte nas ponovo u sledećem izdanju, do kada će stići i novi broj Harper's Bazaara koji nećemo propustiti da prelistamo na vaše oči. Prijetno. Prijetno. Hvala. Prijetno.